školsko takmičenje Svirac ove godine je drugo po redu. Prošle godine započeli smo i nadam se da će to da postane naša tradicija i da ćemo možda u jednom momentu to malo i da proširimo. Za sada se takmiče isključivo učenici naše škole, znači svi razredi se takmiče, podeljene su kategorije po instrumentima, same te kategorije su podeljene po razredima, pa imamo kategoriju gusenice, lutke i leptira. Takmičenje će da se održi u Vladičanskom dvoru u subotu 8. decembra od 10 časova do pola četiri, recimo da će da traje, i nastupit će jedno 50-ak naših učenika. I to bi bila isto lepa prilika za neke zainteresovane buduće učenike, znači mogli bi roditelji da dovedu neke naše buduće žake da čuju kako to izgleda kada naša deca nešto spreme lepo da odsviraju.